Vreme je, dame i gospodo, da sada predstavimo i naše večerašnje goste. Njihove vesti u ogledalu su mnogo zabavnije od običnih vesti, a najčešće su, i da se ne lažemo, mnogo bolje i napisane. Velika mi je čast da najavim da je Newsnet večeras u Fajront Republici. Gromkim aplauzom nagradimo Viktora Markovića, Nenada Milosavljevića, Marka Dražića i Dejana Nikolića. Ajde, bogati! Imamo jednu knjigu za tebe, Kesiću. Mogu samo da kažem u ime Newsneta da nam je mnogo drago što si nas pozvao na premijeru Fajront Republike u Domu omladine. Ovo je druga priredba. Ja moram da naglasim, ajde da se ne lažemo ove divne ljude ko što vi svakodnevno radite, lažete? Da je postojala mogućnost da večeras ovde budu moje tri. Ali umjesto moje tri, ja sam pozvao sve moj do mojega. Izvolite, izvolite, ređajte se. Pa koliko knjiga? Ovo je previše. Ovo usta je bilo, pravo me poljubio, gospodin Nikolić. Šta ste napravili i da li ste napravili za ovog Vladiku Kačavendu? Mislim, znamo šta je on napravio. Da podsjetimo, ko ne zna... To nije naša produkcija, kunem se. Upravo to je bilo pitanje. Da li je moguće da prave vesti sve češće liče na vaše vesti? Vest je, ko ne zna, Sinod Srpske pravoslavne crkve se okupio danas da zajednički pogleda porno film u kome Vladika Kačavenda opšti sa 4 mladića. Oralno, analno, oni njemu, on njemu. I sada to sveštenici Vladike gledaju i utvrđuju ima li krivice ili nema. Si ti gledao taj film? Deluje, kad pričam, kao da sam gledao, jer me živo zanima kako to izgleda. Pitanje je da li porno filmovi koje izbacuje crkva sve više liče na prave porno filmove, to je... Pa, ja mislim da crkva možda to radi svesno kao doprinos našoj učmaloj kinematografiji. Dobro, pazi, ali pitanje je da li film snimljen u vreme posta ili pre posta, tako da... To je bitno reći. Ipak menja. Bitno je da se uploaduje na neki sajt, mislim, da vidimo svi o čemu se tu radi. Ili ako imaš neki disk. Pa, ja mislim da bi to trebalo zvanično da bude... Holy Tube ili tako nešto. Vratit ćemo se posle ponovo na Vladiku Kačavendu krajem emisije, kad se malo opustimo. Nećemo valjda na njega da se vratimo. Vratit ćemo se na Vladiku. Ovo je bogougodna priredba i molio bih vas da se tako i ponašate. Ako je vama smešno, meni nije ovde ima i vernik. Sajt Newsnet, koji svi jako volimo i čitamo svakodnevno, počeo je sa radom 10. oktobra 2010. Ovaj ovde veliki gospodin Dejan Nikolić, molim vas aplauz, je čovjek koji je sve pokrenuo. Ajde, bogati. Dejane, sigurno si ovo pričao više desetina hiljada puta, ali ajde ukratko, kako je došlo do Newsneta? Sve je počelo gej paradom. Na kojoj sam učestvovao. I šta drugo da napraviš nego Newsnet? Logično. Logično, naravno. A tu je bio i taj datum, ja sam inače veliki religiozni pratilac Douglasa Adamsa i kako ne iskoristiti datum 10.10.2010. Jel da? Sigurno sam da svi znate da je u binarnom kodu to 42, što je odgovor na pitanje o univerzumu i svemu ostalom. Apsolutno, da. Da, ja sam krenuo kao na Facebooku sam, to jest ne sam, daleko sam od toga da sam bio sam, samo niko nije znao da sam to bio ja. Tako da od nas ovde prvi se priključio Viktor sa tekstom koji je išao još dok sajt nije ni postojao, znači na Facebooku. I to je tekst koji je takođe prvi koji je u stvari prevario ljude. Moji tekstovi su obično neduhoviti i svi teže nekim porukama i među redovima, on je udario u glavu sa tekstom o tome kako se tada u izgradnji Most na Adi trebao ulepšati jednim krstom za koji se grad Beograd zadužio 70 miliona evra. I naravno, vrh krsta se obrće, to je restoran na kome se služi posna hrana sredom i petkom. VIP room za Vladiku Kačavendu.
Da, i verovali ili ne, na nekim arhitektonskim forumima se vodila rasprava o... Da li je to izvodljivost? Feasibility study, jeste. Ljudi su vidjeli veliki turistički potencijal u tome, ali... Kako ne? Ali nema za to razumevanja, dragi moji, kod nas, u našem društvu. Evo, pomenuo si da si ti, Viktore, prvi došao, a to je bilo i moje sledeće pitanje, kako mladi ljudi kojih i ovde ima, koji svakodnevno vas čitaju, kako bi oni mogli da postanu novinar Newsneta? Kako se postaje novinar Newsneta? Pa vrlo lako se postaje novinar Newsneta. Prvo, jel tako, vidite da postoji Newsnet uopšte i onda vidite tu e-mail adresu na koju možete da pošaljete vest i onda pošaljete vest. Ja sam poslao tu vest o mostu, praktično sam samo iskopirao pravu vest i umesto nekih reči ubacio krst. I on je mislio da sam užasno... Ja to nisam primetio. Mislio je da sam užasno pismen, samo sam u stvari iskopirao pravu vest, tako da uspeo sam i njega da ubedim da znam da pišem i tako, uglavnom pokušajte da nas prevarite nekako i postaćete novinari Newsneta. Dobro, da čujemo, Nenade, kako si ti došao u Newsnet? Pa dosađivao sam se na poslu i na sugestiju svoje koleginice sam zapravo poslao vest. Zapravo je ona videla sajt i rekla u jednom trenutku, kao pa ti stalno lupetaš ovako nešto, mogu biti da probaš da napišeš nešto za njih. I ja sam onda poslao vest, Dejan je bio sa druge strane, tu je komunikacija neka išla, prva vest, druga vest, kod treće vest Dejan rekao, ok, očigledno ti ovo ide kao da se vidimo, da krenemo... Smorio si ga toliko da... Da, non stop sam slao. Znači, ovo što priča, to je sve jedno prepodne. Da. Dugo prepodne. Tako da, poruka je uporno se isplati, samo šaljite tekstove u enormnim količinama i to je to. Što kažu, ne piše lep, nego uporan, da. Upravo. Marko, pitanje za tebe. Da li vam je Newsnet stalni posao i da li može da se živi od izmišljanja vesti? Pa može se preživljava, jeste nam stalni posao. U početku smo imali jednog zaposlenog, to jest mene, radio sam od kuće, onda je tu došao i Viktor, Dejan, tako sad imamo i redakciju i ono što posebno naglašavam, poslednjih 15 dana imamo i ping-pong sto u redakciji, što si mogu da se uveriš. Tako da, sad nas je trenutno 6 zaposlenih, imamo još neke spoljne saradnike i trudimo se da živimo od toga i trudimo se da ljudi samo Newsnet čitaju. Super je što si ga pitao, može da se živi, on je rekao može da se preživljava. Može da se preživljava, da. Da li svi sve pišete ili ipak nekom više leži politika, nekom ekonomija, nekom estrada, društvo? Kako to izgleda? Pa u principu svi sve pišemo, mada znamo recimo da za neke oblasti da je neko bolje, recimo Nenad je najbolji za ekonomske teme, tako da onda on to uglavnom piše. Tu je u publici Soko Sokolović koji je najbolji za Sinišu Mihajlovića, tako da on sve... Molim vas pozdrav za Sokola Sokolovića. Divne vesti stižu od Sokola. Rubrika Siniša Mihajlović. Rubrika, da, sad, ako ga smene, možda za Sokola više ne bude previše posla, ali da, u principu se trudimo da svako sve piše, ali znamo nekad šta više nekome leži. Meni uglavnom daju tekstove kad ne moraš da budeš duhovit, onda ja to pišem. Ajde, deki. On se trudi, ali... On se trudi, to je lepo. Evo jedan segment blok vesti iz regiona. Vesti je Crnogorci počinju gostima da naplaćuju plivanje u moru. Bliži se letnja sezona, aktuelna je vest. Turisti na Crnogorskom primorju u buduće će morati da plaćaju i vreme koje provedu u moru. Najniža cena plaćat će se za 15-minutno brčkanje, a namet kršten kao brčkarina koštaće u ovom slučaju 2,5 eura. Oni koji žele da plivaju duže od 15 minuta morat će međutim da plate plivarinu u iznosu od 15 eura. Svaki gost će pri sebi morati da ima vodootpornu karticu na koju će vršiti uplate. Postavlja se pitanje, gospodo, šta će posetioci Ade Bojane sa karticom? Gde će je? Reči. Ima jedna lepa vest, hrvatski hipsteri sve više koriste ćirilicu. Ima li hipstera u publici? Evo. Ima li hipstera među bombonama? Hvala lepo. Srpsko tradicionalno pismo ćirilica beleži neprestani porast kao univerzalni znak prepoznavanja među hipsterima u Hrvatskoj, što stvara veliko negodovanje lokalnog stanovništva. Naime, većina hrvatskih hipstera, njima su naočari sa crnim okvirom postale previše izlizane jer ih jasno svi nose. A čoj stari, ćirilica je tak retro, naglašavaju hrvatski hipsteri. Još jedna informacija, ćirilica je originalno i nastala samo da bi nervirala Hrvate.
A da bi se došlo do okrugle cifre od 30 slova, dodato je i slovo dž, koje se koristi ukupno u 4 reči, i to džak, džin, džumbus i džogani. Newsnet. Neki od ovih vaših vesti su nam poslužile kao inspiracija i za ove naše reportaže. Nadam se da se ne ljutite. Pa ništa, dogovorit ćemo se posle o autorskim pravima. Odličan je prelaz bio na Pseću kaku. Samo da pohvalim. Izvinite. Babo jebac! Hajde da pogledamo, preskočit ćemo Vesko ovu treću vest, da pogledamo prilog o blokovima na Novom Beogradu. Mladi fizičar iz Beograda Andreja Pešić uspeo je da pre nekoliko dana pronađe logiku kojom su davana imena blokovima na Novom Beogradu. Pešić je godinama tvrdio da ne bi tek tako blok 70 bio pored bloka 44 preko puta koga se nalazi blok 63 ili zbog čega se blok 66 nalazi pored bloka 41 preko puta koga je blok 28. Ukoliko se teorija mladog fizičara pokaže tačnom, on će dobiti oktobarsku nagradu, nacionalnu penziju, jednu ulicu ovde na Novom Beogradu, kao i besplatnu Bus Plus kartu do kraja godine. Inače, zanimljivo, Novi Beograd je dobio ime tako što je na naziv starog grada Beograd dodata reč novi. Stanovi kod Arene bili su mnogo jeftiniji dok Arena nije postojala, a prema prvobitnom planu Sava centar je trebalo da bude sagrađen pored Dunava. Newsnet! Namerno ne pominjamo ko je autor konkretne koje vesti, jer zašto bi sve to Newsnet, jel tako? Dejane, postoji li neki recept koja će vest izazvati više reakcija u javnosti? Da li kad pišete možete proraditi, na ovo će da reaguju? Pa, postoji, mislim, kombinacija aktuelnog nekog događaja sa dobrom idejom i dobrim naslovom, nažalost, znači u trendu modernog novinarstva. Ovo je nešto što izaziva najveću reakciju, ali ja stvarno moram da podvučem ovde da mi nikad ne lovimo najveće reakcije. Znači, one se dese kada uradimo nešto što izazove reakciju, nekad se i nerviramo što nešto izazove reakciju, a nešto drugo što smatramo da je mnogo pametnije, ostane malo u zapećku, ali news je postao mainstream odavno, on je kriv za to. Da, tvorac Ajkule, je li tako? Tako je. Nikad mu to neće oprostiti, jel da? Bez njega bi news pratilo 17 ljudi i svi bismo uživali u old school satiričnim tekstovima. Radio normalne poslove neke. Siguran sam da bi pre ili kasnije neka vest takođe tako odjeknula, ali eto, hajde da popričamo i o toj famoznoj Ajkuli, dakle vesti... Mora. Pa nije, evo tu su i moji roditelji koji ne čitaju Newsnet. Molim vas aplauz za moje roditelje. Oni ne aplaudiraju jer su u sredini, oni su roditelji. Bilo bi glupo i oni da aplaudiraju za moje roditelje. Dakle, Ajkula, šta se desilo, mama i tata? Desilo se, bio je slučaj u Egiptu da je neka Ajkula grizla neke turiste, stvarno je bilo. I onda je Nenad napisao da je Srbin pao sa litice pijan, pravo na Ajkulu i ubio Ajkulu. I sad su to preneli i strani mediji, kao da je prava vest. To je nešto neverovatno. Srbin ubio Ajkulu. Strašno. Nenade, da li si ti očekivao takvu reakciju kad si pisao? Siguran sam da nisi. Pa nisam, ali na kraju kraju ko će da ubije Ajkulu nego Srbin, mislim, ne, zamisli... Pa šta priča, gluposti, kad si ti ubio Ajkulu? Zamisli naslov Holanđanin ubio Ajkulu, ko bi poverovao to? Ne bi niko verovao, da. Pa ništa, ta vest je jednostavno bila pod i mojom i Dejanom lupom, baš smo se premišljali da li da je pustimo uopšte i na kraju smo odlučili da ipak ide. I zapravo je najveći deo posla uradila makedonska agencija novinska koja je prevela vest kao pravu, naravno, i pustila je u etar i... Veliki aplauz za našu braću Makedonce koji veruju svim našim lažima. Moram da dodam da su dodali jednu izmenu. U originalnom Nenadovom tekstu Srbin pada na noge na Ajkulu, u prevedenom na engleski pada na zadnjicu. Znači, zadnjicom ubija Ajkulu od 3 tone.
Da, posle je moglo da se prati koje su to varijacije na temu, mislim šta se tu zapravo desilo, gde smo nalazili vest koja vrlo malo veze ima sa originalnom osim tog naslova, tako da mogli smo da pratimo distorziju tu koja se dešava sa informacijama inače i to je jedan... Nenad je ozbiljan novinar. To je jedan dobar pokazatelj zapravo šta se sve nama provlači kroz medije, a da nismo ni svesni kakve gluposti prolaze. Sem Ajkule, koje su to vesti koje, Viktore, pitanje za tebe, kojih možda se setiš, koje su izazvale možda ne tako burnu reakciju, ali reakciju? Pa bila je jedna vest u početku još, ceo svet priznao zaveru protiv Srba. Konačno. Da, konačno i nekako... To je bilo u vreme Wikileaksa i kao u vesti je pisalo da i onako će se saznati sad kroz Wikileakse da postoji zavera protiv Srba, pa ajde bolje kao da preduprede to u Ujedinjenim nacijama, da pročitaju lepo sve to. Zvanično. Gomila ljudi je pitala gde je link i što je bilo vrlo čudno jer sam stavio u vesti da Tom Cruise čita... Jao, i Scientologija ima veze s tim. Naravno, Scientologija, Tom Cruise, bilo je mnogo, onako baš nebuloznih detalja u toj vesti, ali ljudi su na kraju stvarno pitali gde je vest, a bilo je i oni koji su rekli kao, dobra je fora, ali stvarno postoji zavera protiv Srba. Upravo sad dolazimo do toga, komentari čitalaca. Posebna jedna stvar kada govorimo o Newsnetu. Tu ima dosta duhovitih komentara. Često se desi kada čitam komentar da mi je čak i smešniji od same vesti. Međutim, ima i ovih koji vas ozbiljno shvataju, pa onda dolazi i do pljuvačine. Kako vi reagujete na te komentare i da li ih uopšte čitate, Marko? Pa ja baš ne čitam previše komentare, moram da priznam, ali da, mi smo mislili da će ti komentari... On je urednik, inače. Da, tako, ne mogu se baviti komentarima. Mi smo mislili da tih komentara neće biti previše posle 2, 3, 4 meseca. Mislili smo kada je bila ta famozna vest u Ajkuli da nakon toga neće biti više ni medija koja se pecaju na naše tekstove, ni takvih komentara, mada je bilo čak i medija, recimo, mislim da je posljednja vest koju su preneli mediji, hrvatski jedan portal je preneo našu vest da je HRT otkupio prava na direktan prenos Severinog porođaja. Tako da... Čijeg porođaja? Severininog porođaja. Direktno prenos na HRT-u, da. Tako da, ako... A to smo već videli na neki način. Ono što je prethodilo porođaju, da, ali u svakom slučaju mi smo mislili da će tih komentara biti sve manje i manje, ali evo, posle skoro 3 godine ne prođe dan da ne postoji barem jedan komentar ljudi koji veruju da je ta vest tačna i onda tu kreće dalje neka prepucavanja da ljudi koji njega ubeđuju šta je Newsnet, mada mi sami ne znamo baš do kraja ti ljudi koji najbolje veruju naše tekstove, koliko stvarno veruje, koliko ima onih koji namerno to troluju i žele da naprave tu neku reakciju. Mislim da ima i jednih i drugih. Izvini, da se vratim na onaj recept kako se vesti šire. Znači, jedan od glavnih recepta, nažalost, kako se naše vesti šire, jeste da ljudi poveruju da je ona tačna. I jedno od najapsurdnijih i za koje još uvijek ne mogu da verujem koliko se u stvari proširila, je u vreme kad su zabranjene točenje pića u kafićima, znači prodaja alkohola, je vest da je zabranjen seks u Beogradu posle 22 sata. Znači, vest je toliko apsurdna, mislim, znači mi zaista dodamo namerno da ljudi vide, ok, to je satira, to je nešto, nije stvarno nešto, jel? Tako smo, u tu vest je dodato da će kontrolori ići ulicom sa švedskim detektorima i... Sa mini teleskopima, gledajući gde su zavese navučene i onda upadaju u stan. Pa da, kako drugačije? I zavisi toga koju vrstu seksa upražnjava par, tolika je kazna, pa je propisano za ovakav ili onakav seks, ono varira od, ne znam, 100 do 300 evra. Taj tekst je jedan od najubedljivijih na Newsnetu, u stvari. Znači, ljudi su najviše poverovali tome. Pa najviše ih je pogodilo. Bili su baš brutalni komentari na račun policije, države i aj nek vidim, aj nek mi dođe baš. Aj nek mi dođe, ajde ga vidim. Pa i njega ću, ajme nek dođe i njega ću. I kontrolora. A kontrolorima se osladilo. Ima kontrolora i kontrolora. Da li je bilo reakcija, kad pričamo sada o reakcijama, da li je bilo reakcija ličnosti, javnih ličnosti koje ste obrađivali u vašim vestima? Da li se neko naljutio, je li neko pretio tužbom možda? Ja se Ivano Jordan računa. Koga ukazuješ, dek? Na Viktora? Jedino ako Ivanu Jordan računaš u javnu ličnost. Ja bih vas molio da se ne smete, ima nas ovde i koji smo vernici. Nedavno je reagovala, doduše, i Marina Perazić, iako nije vest uopšte bila o njoj.
ali naljutila se. Jao, jeste, čekaj, šta je to bilo? Za ko se neko ušao u prodavnicu, Miroslav Ilić je... Da, bila je vest o Miroslavu Iliću koji je... polomio čaše. Kojim je zabranjen ulaz u Svarovski radnju, to je pisao naš kolega Miroslav Ujović, tu je negde. I to je bila bukvalno poslednja rečenica u tekstu gde se kaže da je svojevremeno i Marini Perazić isto tako bio zabranjen ulaz u poslastičarnice zbog kolačića, na što je ona burno odreagovala, povezala, ne znam, sa nekim svojim izgledom i čime veći, tako da je to baš propratila burno, ali meni je najbolji moment u svemu tome saznanje da je ona pročitala ceo tekst, jer je to poslednja rečenica u tekstu. Naravno, bre, pa van. A jedva dočekala da je pomene neko. Idemo sada na sledeći blok vesti. Ovo je blok vesti o neobičnim smrtima i jednom prebijanju. Pronađena mrtva mačka u stanu sa 9 baba. Jeste, ja volim ovu. Dobro, ono što smo rekli da vesti imaju poentu, ne važi baš uvek. Znači... Ima li možda 9 baba u publici? Ima li možda mrtvih mačaka u publici? Znači, možemo da pročitamo. U novosadskom naselju Liman sinoć je pronađeno beživotno telo jedne mačke u stambenom objektu u kojem se u tom trenutku zateklo 9 baba. Evo i par zanimljivosti vezanih za babu. Babom ne možete da obrišete cipelu, za razliku od mačke. Baba ne proizvodi elektricitet kada je mazite po leđima i baba se ne dočeka uvek na noge. Tuš! Meni je toliko smešno bilo ovo da baba ne izaziva elektricitet kada je mazite po leđima. Izvinite. Idemo na još jednu news reportažu. Lepo vreme, gomila perverznjaka. Izvolite. Talas lepog vremena koji je nedavno stigao i do naše zemlje izmamio je na otvoreno veliki broj potpunih perverznjaka. Mnogo je lepše i zdravije izaći napolje i na svežem vazduhu se ponašati kao manijak, umesto da to radite kod kuće gledajući svoje žrtve sa prozora. Rekao nam je nedavno gospodin Branko Davidović, lokalni manijak sa Senjaka. Inače, omiljena sa stajališta perverznjaka u Beogradu su Beogradski sajam knjiga, Skupštinski restoran i ispod prozora Isidore Bjelice. Newsnet, dame i gospodo. Napravit ćemo jedan muzički intermeco, vi sedite, otpevat ćemo specijalno za vas jednu pesmu. Može li to da bude? Naravno. Spontani aplauz. Test. Želeo bih, dame i gospodo, da večeras premijerno izvedemo jednu lepu pesmu koja govori o jednom velikom čoveku koga krase sve one osobine koje su tipične za Srbiju i vas koliki srpski narod vaznesen vas vukuda. To su, da vidimo o kome je reč. Reč je o čoveku koji je već decenijama posvećen svojoj profesiji. O čoveku koji voli ljude, ili bar neke njihove delove. O čoveku koji je, kao i srpski narod, više puta hapšen, zatvaran, proganjan, mučen, pa čak i ubijan. 16 puta, gledao sam sve filmove, su ga ubivali, on nikako da crkne. Jason iz Petka 13. jedini čovek koji i dalje vaistinu vaskrsava. Molim lepo. Opleti! Jason, čekaj. Ajmo još malo. Pa ću onda da uđem. Tako. Ko Bajaga je, ga. Oj Jasone, pobio si milione, od malih si nogu klao i za milost nisi znao. Jason svoju masku nosi, Srbin se sa njim ponosi, svakog 13. petka Jason iza ugla čeka. Ne damo te kasapine, ti ponosni srpski sine, samo seci, samo kolji, sve si brži, sve si bolji. Tvoja časna je namera
da prikolješ 100 amera. Vrati se u zemlju malu, ne damo te tribunalu. Tvoja časna je namera da prikolješ 100 amera. Vrati se u zemlju malu, ne damo te tribunalu. Odavno! Gdje se bombone, molim vas, večer? Krvavi ste. Dobro. Aktuelne vesti. Kako da dođe Newsnet, a da ne pričamo o aktuelnostima. Delegacija Srbije otkrila da već neko vreme pregovara sa kartonskim tačijem u prirodnoj veličini. Gospodo, komentar. Kako to ranije nismo primetili? Danas prave uverljive kartonske tačije. Dačić, Vučić i Nikolić otišli kod patrijarha da se malo odmore od politike. Da, pa ljudi su non stop bili uvučeni u politiku i lepo je da odeš malo kod nekoga ko nema nikakve veze sa politikom, da pričaš sa njim o nekim stvarima poput, ne znam, života, smrti, duhovnosti. Posla. Tako je. Ima li života posle smrti? To je zanimljivo pitanje. Ima li smrti nakon života posle smrti? Ima li života pre smrti? Hvala. Naš Don Juan, Ivica Dačić, lajkovao sve fotografije novog posrednika u pregovorima Srbije i Kosova, Štefana Filea. Mnogo je brzo zaboravio Ketri nešto. Pa izgleda da jeste, s tim što izgleda da je malo požurio sa tim lajkovanjem, zato što će sutra opet da se sastane sa Keti, pa će morati da joj objasni. Zašto je lajkovao? Da ih unlajkuje. Da. Dakle, paralelno sa pregovorima u Briselu vodi se taj rat na Facebooku. Ko je šta lajkovao, ko je šta šerovao? Facebook je sasvim deo života i pregovora sada, tako da treba obratiti pažnju. Eto, spontano dođo smo i do tih estradnih tema. Mrkonjić ponudio da Jay-Z asfaltira put do vile, ako Ana Bekuta bude predgrupa Beyoncé. Očigledno ništa od asfaltiranog puta. Bio je juče koncert Beyoncé, ali ne vide smo Bekutu na sceni. Pa izgleda da nisu postigli najvišu moguću cenu, što je uslov za Mrkonjićeve radove. PayPal, koji je nedavno stigao u Srbiju, oduševljen je lepotom srpskih devojaka i noćnim životom Beograda. Godinama čekao je doći kad je došao konačno, šta će prvo da uradi nego da vidi kakav je čuvani noćni život u Beogradu. Splavovi. Vi ste se sastali sa PayPalom kada je on bio tu, bio je u Skadarliju ste ga... Skadarliju na ćevape. Ćevape, jel? Potpuno oduševljen. Da, dobro. Dakle, Newsnet, lični prijatelji PayPala. Može postati i vaš pal, PayPal. Severna Koreja zapretila da će ispaliti raketu na sebe. Kako to može da bude i zašto? Niko nije reagovao na prethodne pretnje. Šta su bile, koje su bile prethodne? Pretili su da će ispaliti raketu. Prvo ne znam nija šta je najbliže tu na Japan. Ali danas su najavili da neće više da najavljuju da će da ispaljuju rakete. Danas su najavili da više neće da najavljuju. To nije naša vest. Znam da nije. Realno, kod atomske bombe element iznenađenja je najbitniji. Znaš, pošto si upoznat sa tim. Toliko smo ih pregrmeli, samo na to da ne udari ponovo. Pomenuli smo Facebook, evo jedne divne vesti. Mika Antić ceo jedan dan nije bio citiran na Facebooku. Evo Mike. Dakle, korisnici Facebooka u Srbiji juče nisu ni jednom citirali pesnika Miroslava Miku Antića, čime je prekinut niz od preko 1500 dana, tokom kojih je čuveni pesnik svakog dana citiran barem jednom. Posljednji citat postovan je na Facebook preksinoć malo pre ponoći, status je postavila tinejdžerka iz Aleksinca i on je glasio, citiram, nigde, čekaj, dajte mi jedan du. Ne, glasnije malo, tričaj sad. Nigde toliko ljudi kao u jednom čoveku
nigde toliko drugčijeg kao u istim stvarima. Inače, od najpoznatijih citata Miroslava Mike Antića, Newsnet izdvaja: ljubav je kao iPhone, svi je imaju osim mene. Čemu lake droge kad postoji heroin? Kao i pomešaj ove noći crnu i zlatnu, po mome telu slikaj kao po platnu, kraj citata. Miroslav Mika Antić. Sram vas bilo, ko je opis? Beauty. Mislim da sam ja, ali malo smo preterali s tom vešću. Sve može da se desi što smo upisali, ali to ne može. Dobro, bila je slična vest da je srednjoškolac poručio Duško Radoviću da malo manje bleji na Facebooku. Pa logično je kad vidi Facebook velikana. Imamo jednu lepu reportažu, ponovo sa Dorćola. Pa evo, pogledajte o čemu je reč. Predsjednik DSS-a Vojislav Koštunica, izašavši danas na kratko iz svog prebivališta na Dorćolu, nije ugledao svoju senku, tako da se nije uplašio, što prema starom narodnom verovanju znači da je zima definitivno prošla. Koštunica se ipak nakon nekoliko minuta vratio u svoje stanište, iz kog bi trebalo ponovo da izađe na Đurđevdan narodne godine. Studio? Pardon, samo malo, izgleda da vidimo ponovo Koštunicu. A ne, to je neka mačka. Koja je samo likom podsjetila na predsjednika Demokratske stranke Srbije. Da li vam se, gospodo, desilo nekada kada ste napisali neki tekst ili neku vest da kažete sami sebi ovo je previše ili ovo nam možda nije trebalo? Ne, obično kažemo ovo je previše kad pročitamo neku stvarnu vest. Kao na primjer danas Kačavenda. Da, Kačavenda je dobar primjer. Mislim, okej da snimiš gej pornić, to može svakom se desi. Šta pričaš to, bre? Zašto to govoriš pred ovim divnim... Ovo rekao sam da je majka tu. Okej, ima i vernika u publici, shvatili smo. Ali da sinod napravi sastanak i da to analiziraju. Da gledaju zajedno, bre, šta je Gricka u kokice, evo Kikiriki ću da otvorim kao sinod. Sinod, evo mi smo sinod, vi ste pornić. Ajde malo da se poslužimo. Vidi Kačavenda, nema pojma. Uzmite malo vaše preosveštenstvo. Vidi ga i četvrti se pojavljuje. Da se pričestimo, a? Pričetiste. Čekaj, sad je napeto. Uzmi, Dejane, jesi na dijeti? Nisi. Malo da se našalimo. Pa dobro, ajde, šta sad, pa... Evo, pomenuli smo, možda nam ovo nije trebalo, vašu knjigu. Evo knjiga, ovo nam možda nije trebalo. Da li neko želi? Izvolite. Čestamo. Da li možda neko želi? Ovo je najbolja nagradna igra ikad. Da li možda neko želi? Evo za moju mamu. Svakako da su sve vaše vesti kao vaša deca, ali dogovorili smo se večeras da svako od vas nam kaže po jednu svoju omiljenu vest. Pa evo, u tom smislu, prvo će nam reći vest gospodin Viktor Marković. Možeš na sredinu samo da odeš. Idi stani na sredinu i kaži kao na priredbi. Viktor Marković! Čitali ste sastave u osnovnoj školi, ajde. Nedavno smo imali jednu vest koja je meni onako bila baš simpatična, a to je, ne znam da li ste čuli, ali ukradeno je bilo 5 tona Nutelle negde u Nemačkoj i onda smo imali vest da su viđeni lopovi koji su ukrali Nutellu kako obijaju pekare. Ostani tu. Za tebe imamo i jedan fotonews. Evo, okreni se. Daj sad, Vesko, ovo što si malo prepustio. Fotonews. U znak podrške Miliću Vukašinoviću u Velikom bratu, novinar Newsneta promenio ime u Marković Viktorović.
Reci ko ti slika ovo. Čekaj. Da, Nagrada. Kao predsjednik Fajront Republike volim da dajem ordenje i evo orden junaka humorističkog rada sa ljubičastim zracima, gospodinu Viktoru Markoviću. Ajde u zdravlju da ga nosiš. Neki sa srećom. Hvala. Izvolite. Sljedeći učenik koji će nam pročitati svoj sastav. Hoćeš ti, Nenadi? Nenad Milosavljević, popularni Neša Galija. Pa evo, ja sam izdvojio jednu, da kažem, životnu vest u kojoj su se prepoznali svi vlasnici Jugo automobila. Vest glasi da su se dva Juga sudarila dok su ih njihovi vlasnici gurali. Tako da ja mislim da se tu prepoznao bukvalno svako ko je ikad imao dodira sa tim autom i na taj način smo želeli da iskažemo našu solidarnost sa njima. Bravo, Nenade, diku naša i ponosu. Foto News je iza tebe. Kaže, predsjednik udruženja Herbofila Srbije, Nenad Milosavljević, demantuje glasine i izjavljuje samo sam je mirisao. Orden za gospodina Milosavljevića. Izvoli. Ajde u zdravlju da ga nosiš. Izvoli. Sljedeći učenik koji će pročitati svoj sastav je gospodin Marko Dražić. Pa ja moram da priznam da sam hteo da spomenem onaj tekst koji je Kesić već spomenuo o Labudu Serđu iz Cecinog spota, pošto mi je to jedno od najomiljenijih mojih vesti, jer je to jedan od najnebuloznijih tekstova koje sam ikad napisao. Ali pošto je toga već bilo, izdvojio bih vest da je JAT obeležio jubilarni 100. rođendan svog najstarijeg stjuarta. Živeo JAT! Alal vera! A i stjuardese nisu baš mladunice. Nisu zabacili. Foto News. Da, imao sam kosu nekada. Čekaj da čuješ. Marko Dražić dokazao da Guinness pivo pospešuje rast kose. Izvini, pa šta sad da se radi, bože moj. Evo jedno odlikovanje za gospodina Marka Dražića. Ajde, neke sa srećom. Izvoli. I na kraju, ali ne i najmanje bitno, reći će nam koju gospodin Dejan Nikolić. Pošto sam ja old school newsovac, ja moram da se setim, da iskoristim ovu priliku, da se setim prve vesti ikada objavljene na newsu i naravno ja sam je nije napisao. Naravno za vreme gej demonstracija. U pitanju je bila, naravno, Enijak Nebojša Radović, dosta vas njega znam, je poslao fotku jednog monaha kako se probija kroz kordon policije i neko mu je dodao svetlosnu sablju iz Ratova zvezda, jel da znate tu fotku, siguran sam? Da. I tekst koji se napisao jeste da džedaji pomažu anti-gej demonstracije ili u pitanju samo provokacija sita. Sad, ono što je zanimljivo, ja sam očekivao tu sada raspravu, znate već kako da ne ulazimo to, znači jednu pametnu, međutim, pošto smo tada imali uglavnom pristup geekovima, pošto se u tekstu pominju mandalorijanci i ostale rase iz Rata zvezda, povela se rasprava da li bi mandalorijanci zaista podržali gej demonstraciju ili ne, zato što su oni imali takva iskustva da je svetlosna sablja crvena, što znači da sigurno nije džedaj, nego je Sith. Tako da, hvala geekovskoj kulturi svuda, ja. Čekaj, mi imamo poklon za tebe. Foto News kaže, osnivač Newsneta Dejan Nikolić, specijalni gost na koncertu Ane Bekute, vidimo ga sa mikrofonom. Tako je to bilo, čekaj. Evo orden. Veseli se Srbijo, čestitam. Tako da se vidi. Dame i gospodo, sa večera su bili sa nama Newsnet. Molim vas, ustanimo da se slikamo. Izvolite ovde da se poređamo. Spontano mašemo publici.
Ajde, sedite, nas gledate malo.